iz ljutnje i svega, da li ona to mislila, sve jedno je rečeno. Vrlo verovatno, ali ja sam i ovde rekao da ga nisam izdržavao i to nisu moje reči, tako da to je to, eto. Tvoje reči i studija jesu, je sad, da li si mislila ili ne, to je već nešto drugo. Da li je rečeno? Ne, rekao bih ovde i u besu i afektu da, ne znam, i kad sam bila najbesnija na njega, rekao bih to. Ja nisam takav tip devojke, ja to ne koristim za ove stvari. Meni to nije uopšte, ne znam, ni za pohvalu, niti bilo šta. Tako da to nisu moje reči. Dobro, Marijana, ja bih se samo nadovezao na još jednu situaciju koja se dogodila danas. To je kada si plakala u krevetu, kada si ugledala Filipa koji sedi sa Kijom, a ceo dan nije prišao da te pita kako si. Sve vreme dok si plakala sa Minom i dok je on bio tu, bila si u suzama, a samo nekoliko minuta kasnije si ušla u konflikt sa Jelenom Krunić i zaboravila da si bolesna i zaboravila si da je Filip sedeo sa Kijom, pa ako možeš malo tu situaciju da mi prokomentarišeš, s obzirom da se stiče utisak da ti samo pokušavaš da Filipa svojim suzama privučeš k sebi. Da, po to je ono što sam rekao, pa mi je neka jadnica koja želi sa njim, ja i tekako znam šta radim ovde, tako da to što se meni vratila neko osjećanje ne mora znači da ja želim njega da uopšte na bilo koji način privučem. Jelena je mene, kad god da sam se okrenula protiv Filipa, ona je skakala na mene i ona je uvek branila njega, nije ni znala celu priču, ni danas nije znala celu priču, niti zna našu priču na polju i uvek je njega branila, kao da ga pozna, ne znam ja koliko dugo, ona je bukvalno ovde od kako sam ja, samo dan više. Danas je iskoristila to što sam ja se osjećala slabo, sam ležala u krevetu, tu moju da kažem bolest, ja se ne foliram, meni, mislim, nema šta, neka me izmera temperaturu, neka me vode, ono, nisam zaboravila svoju bolest, jednostavno sam ono, ne znam kako, ne želim da ćutim nikome, zašto ona mene pecka od početka ovde. Tako da je počela me provocira da koristi to i Kija posle toga, to što sam rekla da se nije setio mene, da me pita kako sam, videla sam ga ovde da sedi sa njom, naravno da me boli, ja sam to rekla i na suđenju ovde, da me boli zato što njih povezuju, ali bez obzira da li ona bila tu ili nije, ja bih njemu zamerila to što nije prišla da me pita kako sam. Jer bih ja najvećem neprijatelju prišla i pitala kako je. Mogu ja sam? A znao